tako da se ne sviđa. To nije bilo odavno. Pa bio sam malo mlađi, sećam se, da. Ali nisam mu često, iskreno da vam kažem. I da li je taj događaj promenio nešto? Pa mislim da je donelo gore. Da, normalno. Normalno. I šta vas vezuje za taj događaj? Šta se od tada promenilo, šta je donelo? Od tada se mnogo nešto promenilo. I, ja mislim, ima mnogo boljitka, sigurno. Tako da, to je to u suštini sve. O, sine, tako da je pamtim. Davno je bilo, ne znam. Pa bilo je loše, ali ne znam kako. Mnogo je bilo loše. Ne sećam se. Ne sećam se.